Srbija i srpski narod u regionu su meta oštre antisrpske retorike i brutalnih fizičkih napada. Pitamo građane Beograda, da li bi Srbija trebalo oštrije da odgovori na najnovije provokacije? Pa da vam kažem iskreno, trebalo bi oštrije malo, jer ovi su mnogo bezobrazni i treba im stati na put. Ja sam za tako nešto da ne treba im dozvoliti, jer ako im čovjek sve više dozvoljava, pušta, bit će oni još bezobrazniji, a već su se pokazali mnogo bezobrazni. Netrpeljivost od uvijek postoji i verovatno će postojati i mislim da stvarno nam ne ide u prilog da prećutimo, da ništa ne radimo povodom toga. Mislim da se situacija ne menja, eto, to je to. Hvala puno. Nema tu leka. Nema tu leka. Treba. Znači, treba govoriti istom merom. Lepo je hrišćanski prećutati se, ali ne treba im dozvoliti da vas neko gazi. Mislim da provokacije regiona ka Srbiji je konstrukcija koja odgovara kako onima napolju, tako i ovome unutra. To su političke elite koje žele da se narod bavi time, a ne stvarnim problemima. Što važi naravno i za zemlju u okruženju, a možda čak i više za Srbiju. Treba katastrofa, treba oštrije da reaguje, ne smije se uvek glava saginjati dole. Odgovoriti na ono kako oni to odgovoriti, bar je moje mišljenje. Novo živio sam i u tim krajevima, od tih ljudi se ništa bolje ne može ni očekivati. Mi nismo jaki, nego smo slabi, da smo jaki mi bi odgovorili na adekvatan način.